Evo z nami je i Sanja z Lipajskega pusnega odbora. Reci mi malo, Sanja, od kad je sve to počelo i s čem se bavite za vreme pusta? Ovako, počelo je to ovako nobe kad su me Josip i Igor pitali da li bi ja prihvatila da budem predsjednica pusnega odbora. To je bilo 2013. leta, ovako nobe pul stankota, kako ja njimi to parićujem, večeru, obed, renku pit, pijaču i tako. I ja sam na to pristala i tako sam ja, evo, hvala Bogu, ovega leta je 10 leća sam predsjednica pusnega odbora Valipe. Pred Antoniju znamo storiti sastanak dva, sve ovisi ako se ne moramo dogovoriti u vezi pusta, delamo pusta, dogovaramo se kako će se zvat, dogovaramo za pohod zvončari i tu je i kad trebamo pobirati jaja. Ovako, pusta kada storimo, ovako nobe se dogovaramo kako će se zvat. Svako leto je nekakova, bi se reklo, ne še desi vasele naše, ni mi na taj račun pustu damo ime. Evo, na primjer, ovo leto nam je pust komunalni gredarić ili grederić, zato ašunan tako lepe grede oko muzeja i kako svaku situaciju koju moramo rešiti s komunalnim na Matujah, mi ju rešimo tako da nikad niki niš ne pride rešiti s nami to ča se dešava ba naše sele. Tako smo odlučili ovo leto da bude komunalni grederić. Reci malo kako krenu ti puti, znači pusta. Znači, kada pride Antonija, to je 17.1. Va sveh teh naših krajih tuka općine Matulji je podizanje 17.1. Na 6 ur večer mi to dignemo tega pusta, onda se malo družimo ovako nobe, pojimo, popijemo, nasmejemo, zatancamo i tako. Podla tega je pohod zvončari, ki redu na 9 ur kreću sela Lipe puli muzeja i gredu na šrangu do prve kuće, kaj je isto jer dole je prva kuća i onda se gre teh 3-4 kući dole i onda se re prema Novokračinah po šume vaselo. Po Novokračinah jako lepo pričekaju, počaste i tako. Pota tega mi gremo doma kroz šušnji, kroz šumu i pridemo po spomenika dole kvartirkine kuće broj 20 vanka i tu se malo počine i onda se kreće pohod po selu. Na par mesti po sele se napravi stol, na keh ljudi od kuć prinesu pijače, kroštule, neki salamu i sir, neki kafe i tako lepo se ljudi druže s nami maškarami i zvončari. Posla tega gremo pobirati jaja, ka se pobira na pust. Pust pada vavek utorak. I to gremo pobirati jaja od 4 ure pa nadalje. S početka nas je jako malo, ali potom nas bude i po 50-60. I kad finimo pobirati jaja, gremo ovako nobu, pojimo ta jaja, pofrigamo malo pancete, malo kobasic, ke su nam ljudi davali po kućah. Normalno dobijemo i soldi, až bez soldi ne bimo mogli to sve organizirati i družice i tako. Tako da i s ovim putem ja zahvaljujem ljudem ki nam ča malo daju. I nakon tega je pepelnica, kada se pusta pali, to se pali na 7 ur večer. I potom imamo normalno i posajmicu, ča nam ostane jaja, kobasice za rebrnik, vina i tako. Ali da više ne duljim, da ni predsjednice mjesnega odbora i mene, ki to skupa delamo, jer bez soldi, bez organizacije, bez, ne znam, moraš imeti neke akiske, moraš više kliknut. Svega tega ne bi bilo. Vavek neki malo više poteže, ali bez obzira na sve, ja sinki pomoru, sinki delaju neš, zahvaljujem i s tem pozivam još jedan puta predsjednicu mjesnega odbora Jenny
da ju načareće. Hvala lijepa. Hvala Sanja. Evo Jenny, sad molim te, biš nam ti još ča rekla u sklopu tega pusta i ko mjesni odbor, ko predsjednica mjesnog odbora sela Lipe. Evo, drago mi je da moram sudjelovati u ove projekte. Ja i Sanja smo već čudalet govorile o tega kako bi bilo lepo skupiti stare slike od Maškar, od Lipljani, tako da smo uspjeli nabaviti nekakve slike od 70-ih let. Kada je jako interesantno vidjeti, što onda moraš prepoznat kje je na toj slike, bez obzira čaj Maškarani, čaj koliko let mlaji, onda pride i smeha i svega, tako da nasite imati priliku to malo pogledati, čas smo uspjeli razviti. Suradnja mjesnog odbora i pusta je normalno. Ni nas toliko puno i vasele moramo svi jednostavno funkcionirati s drugimi na način da podržavamo jedni drugih i da selo pripejamo na jedan bolji početak, jer svi znamo koliko je Lipa propatila i nismo željeli da samo takovi tužni događaji obilježe naše selo. Pust je jedna vela veza s ljudimi, s prijatelji, s događanjimi. Lipljani su odvavek hodili va maškare, maskarali se, nekad se je hodilo z vozi, s traktori, tako da je to jedna drugačija priča bila nego čaj da nas imamo, čim si obukal robu na nopak, već si bil maškaran, da nas su to već malo lepše nekakve maski prišle. Prijateljstvo s Novokračinami je odvavek, znači tu je povezano vavek bilo Lipa s Novokračinami, što se je najčešće va Novokračini va Rupu, neki put na Lisac, va Studenu, ali Novokračine su ostale jedan prioritet kega smo sa leta pokušavali pripeljati na jedan malo veći nivo. Tu nas je dosta sprečavala i granica, ovo leto granice ni, se je to pomalo pasalo tja, tako da je to još jedna vela prilika da pozdravimo naši prijatelji iz Novokračini i da im zaželimo se najbolje i da to prijateljstvo se ne prekine i da mlade generacije poprimu sva ta naša druženja, čas smo ih do sad imeli. Lipljani, čas se tiče pusta, su uvijek bili zezanti, uvijek su se nekakove gluposti dohajale do te meri da sam čula evo pred malo jednu štoriju kada je pop prišal va Lipu storit mašu, a Lipljani su taman krenuli va maškare i čak su i popa zeli sobu na mašu nije održala še šalš njimi. Tako da tu se vidi koliko se i taj pust i neć na taj način jednostavno održavalo i koliko su ljudi držali do tega. Nadamo se da će taj mjesni odbor kega sada imamo, da će još više storiti za pust, da ćemo se međusobno svi pomoći od financiji nadalje, jer je ni bez drugih ne moremo ako ćemo ča lepo za ovo selo storiti. Da nas ćete moći pogledat puno sliki keg smo tokom let skupljali i razvijali. U ovoj priče se najviše zahvaljujemo i našemu Đurotu, ki je, iako je prišal z drugega mesta, jako se dobro uklopil v naš kraj i pratil je i maškare i zvončari na svojem pute. Tako da smo dosta sliki od njega dobili i hvala se Lipljanu ki su sudjelovali da su nam našli starih sliki da nas tu moramo prikazati. Nadam se da ćete uživati. Hvala vam. Hvala još jedan Jenny i živio pust. Živio pust. Dobar dan, dečki. Evo, nalazimo se ovako nobe našega poštara Dalibora zvanega Žleba i s nami je još i Igor zvani Ćurić, zvonac i o kemu ćemo danas povedat kako je to sve počelo zvonit va sele naše Lipe. Evo, ovako tu ovako dobe, 2006. 2007. još nismo čari, ko leto je točno bilo, neki govore 2006. neki 2007. Po mene bi bilo 2007. ja mislim točna. Tu ovako nobe smo bili koji uvijek malo veseli. I tu med nami je bil Slavko. Slavko je bil jedan čovjek ki je v Lipe, kot bi se reklo, jedan nadničar bil. Posuda je dela, ali tako. Voli je malo više posrkat. I to, jednu prilika je bila pusno doba, te 2007. I tu smo došli u konobu, malo smo bili tako veseli. I kako je nas, moj prijatelj Žleb, bili tu u Lipe otkupili kuću i to, sve kako je šlo. On je bil nekad zvončar u Ahrubajceh.
Znaš kako se doseli, samo donesan je to zvono u sobu. I tu ovdje kod nobe je stalo to zvono. Jednu večer smo bili tu i bili med nami Slavko. Znam i tu. Od treh škercića se dogaja ovdje kod nobe i to, ali smo malo puti bili tu. Ja sam mu bio onako za škerac, bi rekao Slavko tu, da neka, ja ili neki od nas, da neka za me, taj zvonaci neka pasa, jedan džir posele. On je bio malo tako prepit. I taj Slavko je zem zvonacije, uprtili smo ga mi s tim zvoncom i on je pasal džir posele. Ja sam mu rekao da ću mu dati 1 litru rakije, ako pasa po cele sele, i on ti je to zmašil se kako je trebalo. Jedno silčane. Ja. Sve za rakiju. Sve za rakiju je bilo. Za 1 litru rakije se je šlo. On je pa sad po džir posele, ljudi su ga valjda vidjeli. Čuli, verovatno. I onda je došao Semo nazad i pomalo su počeli, i neki ljudi su došli za njim kako su ga vidjeli. I tako smo tu, a tek od dobe bili, fajn vremena, ne malo. Sada smo počeli malo i piti se i rodila se jedna ideja da će ne bimo mi drugu subotu šli zvonat posele. I tako i čak ćemo obuđi, kamo i kuda i kako i zaći, poć i to se je rodilo da gremo. No i sad ti malo ne preci, kako je bilo. Svakako je bilo, s početka je bilo svakako, što nismo znali, ni zvonci nisu bili, ni ničega nije bilo. Ni kože. Ni kože, ništa. Žuki smo imeli prvo leto, ja mislim i metle su neke bile na glave. Metle. Čo ne? Metle su bile, da, i broskve ruka. Ja, i broske su bile mesto. To leto se prvi put se je šlo za neki škerac se je šlo. Ne da bi se bilo zvončar ni niš, za neki škerac. 16 je bilo, ja mislim, ja. Tako, za neki škerac se je šlo. Ja mislim da nas je bilo tako, 6, 7, tu negdje. Smeha je bilo velega. Velikega smeha, pogotovo posle tega, kad smo obavili to prvi put. Čak do neku ruku ću reći, su bili ljudi i zadovoljni. Smeh je bil veliki i ljudi su bili zadovoljni. A bit je nasmeti ljude, da bude malo... Da bude veselje. Ja. Tako da, to smo uspjeli to leto. Normalno sreća je šlo daje, to nekako bilo, bimo rekli, ozbiljneje. Bimo se tega smo se malo više kjepali. Svi su to malo skužili da je to malo, kako bi rekao, Lepo, da bi dobro. Biti, ja, trebalo je čudati na temu. Kako smo bili to prvo leto? Ma i drugo je bilo. Ljudem se je dopalo. Ja. Ljudem se je dopalo. I onda, drugo leto, opet. Ali za drugo leto smo rekli, ala, dajmo se nekako malo opremiti, ne idemo da na škerac, dajmo se malo opremiti koliko moremo, koliko kim more. No i onda smo prvo leto nekako te kožuhi rekli, pa bele brgeše, pa je bilo, čaj još, na glave je bila, ja mislim to leto smo rekli, isto je bilo, brinj smo rekli, zajdi smo rekli, jer brinj je bilo od početka, od prvega leta. Taj brinj ga imamo dan danas gore. A su prvo bili ti šljemi gore. Dobro, i tu je bil jedan Srećko, ki nam je šljem je bilo obuka prvo leto. A crveno. Na crveno, neko vzdola smo nekako imeli neku crvenu podlogu na te šljeme, i oni to bili dobro, lepo bili napravili, ti šljemi. Dobro, to je pasalo tako, 2-3 leta smo tako s temi šljemi i s tem brinjom gore, i s rožicami smo imeli gore. A potom se je to šlo sve kako malo na ozbiljnije. Ja, i delali su se zvonci. Pogotovo Dalibor je tu zaslužan, je on znao te tradicije od zvončari, kako je on bio tamo neka zvončar na Halubju. Znali te tradicije i to, pa nas je malo i uputili i uhodali smo se malo po malo. Danas imamo nekega zvončara, neku regulu, nekega zvončara, čak mora reći do nekle i kakvu tradiciju, je to par let, ali je i do nekle i tradicija. Dakle, da se svako leto lepo zabavimo. I svako leto nas je sve više I svako leto nas je sve više i više. Evo sad nas potiču ovi mladi, jako mladi, čak imaju dečki, imaju po 15-16 letovića su. I ovi još mladi od njih, i nas potiču još više. I tako. Tako gre iz leta v leto,
Da bimo pred par let nazad, isto, pred par let smo odlučili da bi bilo dobro, pošto niki ni nas zvončarska grupa ne gre nikamo nego u obhodnju u drugu državu, da mi imamo priliku to napraviti, i smo rekli da imamo u Kračini. Uz dogovor ako će oni pristati. Tad je još bila i granica, još je bilo malo i problem pa sa granicu. I smo bili šli tamo, rešili to za Znokrajci i se šlo prvo leto u Kračini. Sad, ko leto je to bilo, ja ne bih znao točno ko leto je bilo. I se šlo u Kračini. Ukazalo se da je pun pogodak, da je jako lepo nam bilo, da su nas jako lepo ugostili. Da bimo mi njih nakon 2 leta isto tako pozvali semo, njihove maškare, pošto mi nimaju zvončari. I bili su jako zadovoljni, če su došli se u Lipu, če su bili lepo ugošćeni i sve. I tako je nastala opet nekakva tradicija da prihajaju oni semo u Lipu, mi gremo tamo, mi imamo pohod tamo u Kračini. I šta ja znam, to je to, da ima jasno, neću, u kratkim crtama. Sve si rekao, tako da. A sada je dosta i dečki ča više ne nose, ki su nosili. Ja, Morate mi malo reći, ki su bili ti prvi ča su nosili? Prvi su bili, Kalimero je bil prvi. Kalimero, ki danas više ne nosi, nosi Parilsko. Pokojni Vilo Matov, ja. Je nosil, Stojan je nosil, Stojan, ja. ne nosi više. Viktor je nekad nosil. On je samo jedno leto, ja mislim, bio. Dobro, ali je bil. Pa imamo tu enega isto, enega čaj ni više u Lipe, kako mu ime sused tvoj. Ja. Tako da, ima neć ljudi čaj odustalo, ima neć ljudi čaj nove došlo. Imamo ljudi sa strane, ki su voljni i željni nosi zvona, pa smo ih prihvatili. Igor, možeš mi malo reći za to u vezi tega zvona? Zašto nosimo mi jedno zvono? Evo tako, pred par let smo bili nazad, 5-6 let, ja mislim da je tega. Smo bili dobili od općine Matulji ponudu da stavimo 3 zvona. Pošto ima cela općina Matulji po 3 zvona, svi zvonarske grupe imaju po 3 zvona, mi smo isto dobili od općine da bi trebali nositi 3 zvona, pošto smo u Matuljske općine. Napravili smo bili jedan sastanak, mi zvončari, i smo šli razmatrati ta 3 zvona. Ta 3 zvona smo odlučili da smo krenuli s jedne zvonom, da pošto mi nismo neka velika grupa zvončarska, to nas je masovno to, nas bude vavek, tu najviše nas je bilo 16, koliko smo uspjeli nabrojiti jedno leto, a inače nas bude tu od 10 do 15, recimo, nas bude sve skupa. Odlučili smo kako ne gremo dole na Matulji, da ne moramo mi staviti 3 zvona. Mi smo krenuli za jednim zvonom i ja mislim da, ne ja, nego svi skupa smo se odlučili da bi bilo lepo da nastavimo s jednim zvonom napred. I tako je ostalo jedno zvono i dan danas je to jedno zvono. Evo, i čak drugo, ne znam čak. Ali uglavnom bit je da gremo, da se zabavimo, da ljude razveselimo. Ja. I nekako smo drugačiji, recimo, od svih drugih, što imamo to gostovanje, recimo, u Slovenije, prekogranično, recimo tako, prekogranično, makar je granica sad pala. Pa je prekogranično gostovanje jako lepo. Tako, tega nima niti. Mi imamo jedini jednozvodno, imamo jedini ki gremo preko Slovenije, od teh zvončari. Hodej, normalno. Ruta, evo nismo spomenuli Rutu, evo, Ruta nam je, z Lipe idemo hoditi na Šanju, a na Šanji su isto kućni broj Lipa, dole na raskrsnice. Znači tamo gremo z Lipi hoditi do Šanjke i kao krećemo za Šanjke. U biti krećemo z Lipa, ali krećemo za Šanjke. Ja, s kućnega broja 82. Je. Tamo krećemo i onda gremo z dola, dole na raskrsnicu i gora po ceste prema Lipe. Prema Lipe, uz to da gremo Vanovo Kračine, u Sloveniju, Vanovo Kračine, tamo napravimo džir po selu, lepo nas ugoste svako leto i vrnemo se preko šume
tu u Lipu. I v Lipe bude džir po Lipe i završimo ovek ispred muzeja se završi ta, to jest gore Pulmetelinki, nek se završi taj džir naš. I to je to subota. Do sad je bila zadnja subota, sad smo rekli da ćemo promeniti, da ćemo staviti jednu subotu prej, zbog teh na Matuljah, teh zvončarskih skupin i tega smotre, da bi ljudi šli pogledati i tako, pa smo rekli da ćemo jednu subotu prej. Međutim, paše i Slovenci, smo se za Slovenci dogovorili, až oni prihajaju do drugog gostovanje, da i njim paše da bude jednu subotu prej. Tako da ćemo sad za ubuduće te 2 subote prej poprednice, recimo, hoditi okolo. Znači ni na pusnu subotu, Ja. nego subotu prej. Subotu prej. Dobro. To I bi ste bilo to. zadovoljni, ča ne, Da. dečki? Nego časno. A imate i maškare sobu? Imamo i maškare, ja. I maškare imamo z nami. Ima svako leto jedno par ljudi. Tako, maškare z nami, isto 10-20 ljudi. Isto nas prate. I to bi bilo, šta ja znam. A imate i druženja, podlaka finite to? Sve je to normalno po regulative kako pust zahtjeva. Sve je tako. Kad finimo- Imamo izdizanje pusta i popelnicu, paljanje pusta, sve po regule kako pust zahtjeva. Evo, imamo jedan dobar pustni odbor i funkcionira već par let jako dobro. I tako da štima se, recimo da štima se, makar nisu svi zadovoljni, nikad neće ubiti, ali štima. Uvijek si pokaravalo malo normalno, ali to mora Normalno, tako i biti. napilo se, i pokaralo, i svega je bilo. Pa to je i Puste. bit, To je i bit pusta. svega tega, ja. Ja. Eto. Dalibor, imaš ti čas za reći? Moj prijatelj Jurik je skoro se rekao. Dobro, a ti si uglavnom zadovoljan? Ja, jako sam zadovoljan, jedino kad stvorimo zadnju koloremo, ovako novu postanku, tamo je ta večera naša i tamo, recimo, naše te ženskice z Lipe stvore čas za poisto brega i popiti, i tako da tamo se na kraju je to zadnje druženje, taj dan kad pust vinino. Dobro. I to bi bilo to. Prijeti nas pogledat. Priđemo vas pogledat, dečki. Drago mi je čas smo sudjelovali u ovoj lepoj konobe. Hvala ti, Dalibor, čas si Hvala nas ugostil. Hvala, Igore, čas si nam dal taj Meni je intervju. drago da se to stavi za napred, da se zna. Eto, da se zna početak I ne kraj. i ne kraj, Ja. normalno, ne kraja nikad bilo. A onda znate ča vam je delat. Decu, mušku, da moru nositi dalje. Tako je. Je tako. I živio pust. I živio Živio pust. pust. I hvala vam još jedanput.
drugo leto praska.
Ej, Vilić!
onda ćemo vidjeti. To ne moramo
Sad će se vrat spaviti. Da. Malo dok se ja priladim. Molim ja i okoliko kada to ovako, ne? Ima pred tomu vidim. Najmanje pameti.